Ja sam učiteljica Slađana Ćimović, škola Milan Mijalković i evo danas smo svi srećnije. Ponedeljak je prvi radni dan, a nas je u učionici dočekala interaktivna tabla za koju smo vredno radili kroz Erasmus projekat na prethodnih 4 godine. Korišćeni interaktivne table? Naravno, putujući, pa obzirom da je to bio projekat mobilnosti, putujući po državama u okruženju s kojima smo bili partneri, videli smo u kakvim uslovima rade njihova deca i mogu na kraju svega da zaključim, obzirom da smo projekat doveli do kraja, da ni malo ne zaostajemo za evropskim zemljama. Zato što su to naši sugrađani, zato što smo sigurni u kvalitet koji nam nude. Prošli smo mnoge obuke, zahvaljujući Akademiji Filipović, i imamo njihovu stručnu podršku u svako doba.